Ovde se stvaraju knjige. Nekseri metalni češlji, ne. Čekaj malo, mene jedno zanima. Šta vas zanima? Kako to da ti odjednom veruješ da u komunizmu može neko da dođe na mesto koje zaslužuje, koji mu po kvalitetima pripada? Dobro. Kad si do juče tvrdio da ceo sistem absolutističkog bolševizma funkcioniše isključivo na podaničkoj, pasioj verosti. Čmo? A neno zanje pameti. Pa kako misliš da si ti jedini izuzetak? Kad dobro znaš da oni sve kontrolišu, i da izuzetaka nema, nema te i on. Znam ja to, ali ne možete da nema, nema, sa njim. Ali, nema, ali, prijatelju moj, nema, ali, posle 30 godina rada za njih ja ti tvrdim, nema kod njih ali, kod njih ima ili si njihov, bez obzira što misliš da nisi, ili stvarno nisi, pa te nigde nema. Jednostavno, ne postojiš. E pa ti si ovde doveden.